Mislim, znači, zovem pit manever. Da vidite kako je sada. Sa desne strane R1 piste. Pa ajde da probamo. Kriminalan gospodin državni tužitelj bi volio da vidi kako izgleda pit manever. Ja sam igluman, imamo jednog kolegu koji je pao, imamo jednog kolegu koji je ispao. Hitno. Vanna situacija, izvinjamo se. 3, igu vam spust. Traži dozvolu za hitno sretanje. Kolega. Kolega, dobro? Ne znam. Mislim da je ispao neko iz helikoptera. Poradi vas. Osim to. Vizirano je neko. Blake za Federsona, krenuli smo ka vama. Eno. Brzo, Krim je jedan, druga strana. Ne znam što vidim. Ajde neka ga neko uzme samo. Jel u redu, gospodin? Vidjet ćemo, mislim da nije.